Idemo na treće pitanje. Da li ližete tanjir nakon što pojedete hranu? Ne. Vaš odgovor je istinit. A što ste se tako zabrinuli oko ovog pitanja ako znate da je ne? Pa ne, bilo mi je malo čudno. Tanjer ližem, mislim. To je Pa dobro, to glupo mi može, pitanje. znate ono, kad spremite neku hranu, toliko dobro se poližu i prsti i tanjir. Može tako, ma nije tako, ali dobro je da Nije ne, jel? Dobro. Zorice, jeste se malo opustili? Jest. Jel malo manje trema? Jest. Dobro. Jeste li spremni za četvrto pitanje? Da. Dobro, prije toga ću da vas pitam, vi ste u stvari samohrana majka. Da. Samohrana majka sa troje dece, to Da. je vrlo teško danas. Da. Da li je otac svih vaših troje dece jedan isti čovek ili? Da. Jedan isti čovek. Da. Jeste li bili udati za njega pa ste se razveli? Nikada niste bili udati za njega? Ne. Dobro. Zorice, četvrto pitanje. Da li ste i ranije bili u vezi sa oženjenim muškarcima? Da. Vaš odgovor je istinit. Kaže Zorica da i crče od smeha. Pa šta je sad tako smešno? Jeste se setili nečega iz prošlosti? Ne, mama je tu pomalo imam tremu. Dobro. Da li je mama znala? Ljiljana, jeste znali da je Zorica i ranije imala veze sa oženjenim muškarcima? Da. Jeste li joj nekad rekli, dobro dete, nemoj nađi nekog slobodnog? Ona tako hoće. Niste mogli protiv njenih odluka ili niste hteli? Nisam ni htjela da igram. Niste ni hteli. Normalno. A drugarice, jeste vi Tako znale je. ovo da je Zorica i ranije imala veze sa oženjenim muškarcima? I? Pa podržavala sam je. Od ono. Pa da, pa, Pošto, sve je za ljudi. pa ona bi svejedno uradila možda kako ona hoće. Pa onda sam je podržala u sve. I to što kažete. Pa da. I to što kažete. Zorice, koliko ste vi imali ozbiljnih veza u životu? Nemojte da kažete broj. Jeste imali ozbiljnih veza u životu? Jeste. Kako biste opisali te vaše veze? Pa ne znam. Neki mislim. zajednički imenitelj. Postoji nešto što je zajedničko za te veze ili ne? Od veze do veze? Ne. Ne Dobro, postoji. pokušat ćemo da otkrijemo dalje. U petom pitanju. Izvolite. Idemo na peto pitanje. Da li ste ikada pred muškarcem sa kojim ste u vezi glumili pačenicu? Ne. Vaš odgovor je istinit. I to ste vrlo ovako, i sad kad sam vas pitao tako ste ponosno rekli ne. I sigurno, ali tako? Nikad to ne sam bi radili, sigurna. jel? Da. Dobro, jeste patili nekad za nekim muškarcima? Ja sam jednom. Jeste, i jako ste patili. Tako. Da, Zorice, samo još jedno pitanje vas deli od 100.000 dinara. Ako iskreno odgovorite na ovo 600 pitanja, mi ćemo završiti prvu rundu i vi ćete imati 100.000 dinara. 100.000 dinara će biti prva zagarantovana suma ukoliko ne slažete. Ukoliko odustanete. Možda u drugoj rundi vidjet ćemo. Jeste spremni da idemo na 600 pitanja? Da. 600 pitanja donosi 100.000 dinara. Idemo na 600 pitanje. Da li ste oženjenom muškarcu, kome ste ljubavnica, rodili dete jer ste se nadali da će vas oženiti? Ne.
Vaš odgovor je istinit. Zorice, imate 100.000 dinara. Osvojili ste 100.000 dinara. Zorica je zaradila 100.000 dinara. Jeste zadovoljni, majko Ljiljana? Pa, dobro je. To je mnogo manje od 5 miliona, pa da proba na 5 miliona. Moglo bi. Moglo bi, jel tako? Da. Zorice, pred nama je druga runda. Možete sada da odustanete i kažete idem kući, hoću mojih 100.000 dinara. Ili možete da pokušate da se borite. 5 pitanja za 250.000 dinara. Idemo na drugu rundu. Idemo na drugu rundu. Da. Trenutak istine. Zorice, znači odlučili ste se da idete dalje, da probate da osvojite sada 250.000 dinara, to je onoliko koliko druga runda donosi. Dakle. U toj drugoj rundi imate 5 pitanja. Ona će biti intimnija i neprijatnija nego ovih prvih 6 koje ste čuli, znači ipak idete dalje? Da. Da. Kažete mi, Zorice, kako ste se vi upoznali sa vašim partnerom sadašnjim? Pa ja sam radila kao zamenik matičara i radim to još uvek, a on je bio na jednoj funkciji visokoj u opštini gde sam ja radila. Jeste se zaljubili na prvi pogled? Yes. Jel se on u vas zaljubio i tako je to? Verovatno da jeste, čim imamo 3 dece. Imate 3 dece. Dobro, Da. Zorice, idemo na 7. pitanje. Može. Da li se svojim ljubavnikom posećujete svoje roditelje? Da. Vaš odgovor je istinit. Dobro je krenula ova druga runda. Evo da pitamo majku Ljiljanu. Kada ste sećate se prvog susreta sa Zoričinim partnerom ili ljubavnikom ili sećate se prvog susreta? A kad je imala Pavla, bebu malu, kad sam ja prvo bila u Rumi, kad se rodio, došli su kod mene, on ga je dovezao i to je to. Znači, tek kada vam se ćerka porodila, onda ste vidjeli ko je otac vašeg Pa unuka. ja sam njega znala i od ranije, on je dolazio kod nas kući. A kako vam je Zorica predstavila? Ovo je moj šta? Moj muž je isto njega poznavao, moj muž je isto radio u mesnoj kancelariji, Dobro. oni su se znali, tako. A je Zorica rekla ovo je moj momak, izabranik partner, šta? Ko je rekao? Šta je Zorica rekla? Kako ga je predstavila? Ne, ono, samo nas upozna, to je Stojanac, a deda ga je znao i ja sam ga znala. Posle u tim. Dobro. Da. Dobro, Zorice, ta odluka da rodite 3 dece Da? sa nekim koji je oženjen, Da. ne može da se svrsta u dogodilo se. Ne. To je vrlo racionalna i planska odluka, imate 3 dece. Da. A kako se to dogodilo? To se nije dogodilo, ja sam to želela i od te želje se to dogodilo. Ja sam želela decu sa nekim koga volim. Stojite 100% iza svoje odluke, bez obzira što vam verovatno ponekad nije lako. Da. Ili vam nije lako ponekad? Pa nije, naravno da nije. Zorice, idemo sada na 8. pitanje. Od kada ste u vezi sa sadašnjim partnerom? Da li ste maštali o seksu sa drugim muškarcem? Da. Vaš odgovor je istinit. Zorice, bravo za 8. pitanje. Je li vaš partner zna da ste se vi uopšte prijavili za ovaj kviz? Da. Zna. I sada kada on bude gledao ovo i čuo da ste ljubomoran, Jeste. je li jako? Pa pazite, ako ja nisam ljubomorna na drugu stranu, nema pravo ni on na moju stranu.